Za 15 godina koliko je proveo u Crvenoj zvezdi, Stanislav Karas je odigrao 338 utakmica i postigao 130 golova. Prve fudbalske korake načinio je na Banovom brdu, kraju iz koga potiče. Dolaskom u zvezdu 1959. godine svoje dečačke snove pretočio je u stvarnost. I danas pamti kako je tada sve izgledalo. Moram da kažem da sam ovde sad da me sačekao jedan drvene tribine i teren koji je renoviran i koji je napravljen u jednom fantastičnom ambijentu, a to je i dobio je ime Marakana po veličini, a i po onome što se na njemu dešavalo. Jer igrati utakmice pred 100.000 gledalaca je bio san svakog dečaka, a ne samo pred 100.000, nego svako dete želi da igra pred publikom. Treba oči da se dokazuje. Mi smo imali zadovoljstvo i sreću da smo kao klinci igrali neke predigre na predutakmicu prvog tima, a poslije toga doživjeli smo eto i tih 110.000 gledaca. Rođen je istog dana kao i njegov idol iz omladinskog perioda provedenog u klubu, Dragoslav Šekularac. Kasnije se ispostavilo da im to nije jedina zajednička osobina. Obojica sjajni tehničari ostavili su veliki trag u Crvenoj zvezdi. Ja imam jednu ljubav, to je uvek bila i do danas i uvek ima isti odnos, to je Dragoslav Šekularac. Ja sam, zahvaljujući njemu, u stvari njemu, pošto sam voleo njega i kad sam dolazio u školu, jer sam počeo 59. godine da igram ovde u Crvenoj zvezdi, kad je on bio vrhova igrač. Onda sam morao, kad dođem u školu posle treninga, da ispričam igračima koga sam video, drugarima, koga sam od igrača video i s kim sam bio tu danas na terenu. Ja stalno samo pričam o Šekiju, jer njima je najinteresantniji bio, jer Šeki je stvarno bio haj igrač. I druga stvar koja je vezana za Šekija, to je da je dogodi bio u Crvenoj zvezdi. Ja sam dolazio i čistio sam u kopačke. Znači, niko nije mogao da očisti njegove kopačke. Posle utakmice ja dođem u 7 sati tu kad otvara ekonom. Otvara dole prostorije i ja odmah uzimam Šekijeve kopačke i izglancam ih, očistim sve kako treba ovo i stavim u kalup. Tako da, on to zna većina ovih mojih drugara i to je eto jedno, za mene jedno veliko zadovoljstvo bilo i jedna ljubav koja nema kraja. A treća stvar koja je opet vezana za njega, isto smo rođeni u istog dana, 8. novembra, tako da slavimo i rođendan. Deo je ekipe čiji je vođa bio Dragan Džajić. U našoj generaciji direktno znalo se, mislim. Džaja je bio kapiten, Džaja je bio vodilja. Tako je bilo u našoj i poštovanje je bilo veliko. I dan danas je isto. Tako da, vaše pitanje je direktno. Moja ljubav je Šeki, a čovjek koji je imao uticaja i bio tu u našoj generaciji vođa je bio Dragan Džajić i uvijek je vezano generacija Dragana Džajića, tako se govori, ne govori se ni Karasi, ni Ačimović, ni Dojčinovski, ne znam, i ostali, nego jednostavno priča se generacija Džajića. Sa poštovanjem govori o svom treneru Miljanu Miljaniću i o svemu onome čemu ga je i van terena naučio. Ja kad govorim o Crvenoj zvezdi, ja u uglu stojim malte nemirno. Jer naučili smo tako, mi smo učili da volimo zvezdu. Kako se u zvezdi živi, kako se ulazi u klub, kako se ponaša u klubu i kako se ponaša na ulici. Ja se sećam da nas je naš Čiča, kako smo ga zvali Miljan, učio mnogim stvarima. Jer u to vreme samo je sirotinja igrala fudbal. A sirotinja nije bila u situaciji da nauči mnoge stvari iz života. Da mi ne bi sramotili Crvenu zvezdu, mi smo imali situaciju da je Milija Čiča dovodio najbolje konobare da nas uče kako se drže noževi, kašike, viljuške, kako se jede. Jer smo mi prezent Crvene zvezde kad idemo na putovanja. I onda ljudi nas gledaju u hotelu, mi smo javne ličnosti.
A onda ima jedan drugi isto moment. Mi smo morali svi da se šišamo kako on kaže. On dovede frizera iz kasine i onda nas on sve na redu šiša onako kako on kaže. U stvari sportski. I mi smo jedna od retkih generacija koja može da se pohvali i da nije fraza to što se priča da smo živeli kao familija. I stvarno smo bili i dan danas se družimo. Ne verujem da ima nekih ljudi koji jedan s drugim ne govori, što je čest slučaj u današnje vreme. Pokušavamo da nekim ljudima koji nisu došli na neki nivo da obezbede sebi život, pokušavamo da im pomognemo, pogotovo ženama onih naših drugara koji su umrli, pravimo akcije pomoći za praznike, za Novu godinu. Tako da, to je prava u stvari Crvena zvezda. Za svoj voljeni klub osvojio je 3 šampionske titule, 2 nacionalna kupa, 2 trofeja super šampiona Jugoslavije i kup prvoligaša. Za sve to vreme zaradio je samo 2 žuta i 1 crveni karton. Ja sam odigrao 338 utakmica, dao sam 130 golova, dobio sam 1 crveni karton i dobio sam 2 žuta kartona u toj mojoj igračkoj karijeri. Bio sam dosta prgav, dosta brz, ali sam znao da se kontrolišem. I zbog toga, kao što vidite u samom mom kartonu, lepo piše završiti karijeru, toliku dugu karijeru sa jednim kartonom crvenim i to bez razloga, ali to nije ni bitno. Onda možete da zamislite da sam bio u funkciji kluba. Inače, zvanično sam 9. strelac u istoriji Crvene zvezde, što mi daje jedno veliko zadovoljstvo, jer ispred mene su samo igrači koji su em odigrali više utakmica, em su bili navarni igrači. Ja sam bio kao neki manevarski u to vreme, kako su nas zvali, tako da sam jedan od retkih igrača sredine terena koji je došao do jedne, aj mogu da kažem, vrhunske cifre za manevarskog igrača. Dati 130 golova nije malo. Utakmica s Hajdukom treba da pokaže još jednom da su i Zvezda i Hajduk dosledni onog finala Pehara Republike Maršala Tita. I posle ovog uspeha našeg u Splitu, nadam se da ćemo mi, ne sigurno, ali 100% sigurno, pobediti i osvojiti taj pehar i staviti ga u naše vitrine koji će nam biti ovog puta najdraži od svih do sada. Iako već oformljen igrač i Zvezda u timu, uvek se trudio da mlađim saigračima prenese sve što je naučio i na terenu im čuva leđa. Svi ovi mladi igrači koji su ulazili u tim, a jedan od naših opet ljubavi je bio Pižan, koji je isto tako iz siromašne porodice, koji je bio jedno i ostao tako jedno umiljato dete. I on je nas zvao tata. Čale, čale, dodaj loptu, ne znam, i tako smo se obraćali jedan drugome. I mi smo, pošto je on bio vrlo talentovan, njemu govorili, samo ti, sine, stoji naprijed, driblaj, radi šta hoćeš, a mi ćemo da trčimo za tebe. Tako da imao je sreću on da je bio u generaciji i on i ovi ostali igrači njegove generacije koji su polako ulazili od Filipovića, od Kerija, od Radovića, Staje Nikolića. Oni su bili zaduženi da nose naše stvari kao što smo mi nosili ranije stvari drugima kad idemo na put. I deca su slušala, mislim, ne mogu da kažem, bila su dobra i kad su ulazili da igraju, poštovali su, neki put su i oni odradili za nas neke stvari na terenu, jer nismo mi bili ti koji su stalno bili ti koji nose igru. Imaš slabiji dan pa mora neko da ti pomogne. Tako da jedno veliko zadovoljstvo je bilo u samom timu kad su nam dolazili mladi. A to je sve stvar trenera kako proceni. I kažem, ta generacija Pižonova koja se nadovezala na našu, ona je isto držala jedan visoki nivo u Crvenoj zvezdi i igara i trofeja. Onda su počeli da dolaze Deo Savičević, Piksi, Prosinečki, koja je isto morala da se uklopi u ono što je Crvena zvezda zahtevala. A to je bila ta radna disciplina, poštovanje i taj familijarni odnos, kako pod znacima navoda pričaju današnji treneri.
Dobro pamti revanš meč koji je Crvena zvezda odigrala protiv Atletico Madrida. Njegov nastup u Koridi pre utakmice i danas se prepričava. Igrali smo jedan revanš protiv Atletico Madrida u Madridu i tad je Miljanić otišao u Real Madrid kao trener i vodio nas je Miha i Mihić trener. Bili smo gosti na jednom ranču za gajenja bikova kod jednog najboljeg toreadora u to vreme, Španije. Da bi u jednom momentu on izašao i zamolio ako ima neko od gostiju iz Crvene zvezde da siđe u arenu i da proba sa plaštom da malo bika šeta levo desno. I ja ne pitajući nikoga, ja preskočim sa iz lože, skočim ja dole u arenu kod njega i kažem evo ja ću. Tog momenta uprava počne da vrišti, gde igra sutra utakmicu, udari bik, ne znam ono, ali kod mene je glava druga. Kad rešim nešto, ja to uradim. Ja sam sišao, on je meni pokazao kako se drži taj plašt, kako treba kad naiđe bik će da izađe odande, on jurne ide prema vama, to je crveni plašt, tamo vamo, vi se nemoj plašiti, nemojte se plašiti, nego jednostavno samo ga držite ovde ovako sa strane i nemoj da brinete i on kad dođe do vas kaže vi samo pustite ovu desnu ruku lakše da on prođe tu. I on je meni jednostavno objasnio to, ono kaže jeste spremni, spremni, kažem jesam. Kad su oni otvorili kapiju i kad je on bik izašao i kad je on pošao pro meni, ja ne znam više gde sam bio. Jednostavno, ide bik direktno na vas i ja onako od tog straha okrećem onaj plašt veliki i hoću da se okrenem da bežim. Tog momenta, meni je plašt ovde negde na zadnjici, tog momenta bik prilazi meni, udare me u zadnjicu i baca u vis. I ja letim u vis. Nije to bio neki strašan bik, strašan udarac. I ja padnem tu, uđe toreador i odmah on ole, ole, slovi bika tamo, mene iza kućice. Meni je srce bilo, ja mislim, ne znam, kao da sam na Marsu bio. Navijači na tribinama su ono što predstavlja srž večitog derbija. Seća se da je utakmice između Zvezde i Partizana u njegovo vreme pratilo po 100.000 ljudi, da se na taj meč dolazilo porodično, a odelo i kravata su bili neizostavan deo, čak i na tribinama. Derbi se igra iz glave, iz srca, iz ljubavi. I on nema zahtev. I vi nikada ne znate, iako je Zvezda primjer prva, da li će pobediti ili izgubiti. To je isto i u slučaju Partizana. Jer te utakmice su neki drugi draž, u stvari. To je sve ono što ste naučili kao pionir kad ste došli Crvenu zvezdu. I tek tu se pokaže koliko je stvarno moćna jedna organizacija Crvena zvezda. A u naše vreme mi smo, ja mislim, izgubili samo jednu ili dve utakmice od Partizana. I mi smo navikli navijače na trofeje, na pobede. Ja nisam tu pravio razliku, niti smo mogli da pravimo razliku, jer su oni bili stvarno sjajni do kraja svake utakmice. Retko su birali utakmice koje će da gledaju, ali su bili, eto, da kažem, ta generacija koja je dolazila i za koju se kaže da je normalno po kvalitetu bila najbolja, ne podcenjujući ovu koja je osvojila i evropsko prvenstvo i svetski kup i njima sve čestitke. Ali smo mi bili posebni. Imali smo posebne trenere, posebnu organizaciju i posebni navijači. Imali smo podršku pravih navijača koji su i ono što je, ajde kažem, najlepše kod njih bilo, to je jedno poštovanje. Mi kad idemo ulicom, mi ne možda idemo ulicom. To se pravi odme grupe koje idu sa nama, prate nas, idu, druže se s nama, žive s nama. Za reprezentaciju Jugoslavije odigrao je 10 utakmica i postigao 4 gola. Proslavio se pogotkom u poslednjim sekundama meča protiv Grčke kada je našoj reprezentaciji doneo plasman na svetsko prvenstvo. U Atini je bila stravična utakmica, vodili smo 2-0 vrlo kratko.
u kratkom periodu. Prvi gol dao Bajević, drugi gol sam bio dao ja, koji je po meni jedan od najljepših golova koje sam ja dao Remek Delo i koji nikada nije pominjao. Nikad ga niko nije pomenuo. Ali sam dao gol u zadnjim sekundama za odlazak za Majstoricu. To su bile neke sekunde koje su odlučivale. I dao sam taj gol i odveo nas na kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Tek po povratku u Beograd, u stvari, vidio sam da sam uradio nešto dobro. Proglašen je taj dan i taj moj gol je proglašen kao događaj Jugoslavije. Dan za poseban događaj Jugoslavije. To se slavilo, to se radovalo. A mene je najviše radovalo nekoliko ljudi je dolazilo kod mene kući i tražili su da im kumujem, da budem kum. Jer su se njihove žene porodile na dan, na taj trenutak kada sam ja dao taj odlučujući gol. Najsrećniji trenutak u privatnom životu simbolično dogodio mu se baš na 4. mart. Najsrećniji moj deo je onog momenta kada mi se čerka rodila, a rodila se na dan Crvene zvezde. Da li može nešto da bude bolje i da bude neko zadovoljstvo veće, nego da vam se dete rodi na dan Crvene zvezde, a vi ste u njoj proveli 15 godina igrajući u Crvene zvezde. Nekada naš klub je za 4. mart pravio velike proslave. Ja sam imao zadovoljstvo da sam na toj proslavi saznao da mi se čerka rodila. I radovao sam se zajedno sa svim ljudima koji su bili u Domu sindikata, a tada je bila proslava u Domu sindikata. I to je za mene bio najsretniji dan koji ja ne mogu da zaboravim, niti mogu da kažem da je bio neki sretniji dan. I eto mi je ostalo, kažem, u duši. Nadam se da neće drugi imati slične situacije koje sam ja bio. Neko ko je toliko dugo stvarao zvezdinu istoriju dobro zna šta naš klub čini najvećim. Pa evo ovo što vidite ovde. Znači, ovo je jedan od retkih trofeja ovoga muzeja u Evropi. Ne govorim o svetu, jer mi smo prolazili, ali uglavnom, kad ljudi dođe, oni se oduševe Crvenom zvezdom. Jer ovo je Crvena zvezda. Mnogi ljudi zaboravljaju da se Crvena zvezda ne pravi danas. I da se ne pravi od juče. Nego ovde ima mnogo krvi, mnogo znoja i mnogo svega uloženo da bi ovo moglo da traje, da živi. Žao mi je što ne ide onim putem koji smo mi išli, što ne dolazi do izražaja zvezdaštvo kako se učilo. Hiljade i hiljade ljudi probijale su se tog popodneva ka stadionu Crvene zvezde pokušavajući da prodru unutra. Ali mnogi su ostali izvan kapija jer je u stadionu već bilo 100.000 gledalaca. Nezapamćeno interesovanje za jednu fudbalsku utakmicu, utakmicu decenije ili kako neki rekoše, utakmicu nacije. Kada su se fudbaleri pojavili, zaviorile su se hiljade crveno-belih zastava, a iz 100.000 grla zagrmelo je zvezda, zvezda.